Што обично имате за доручак? Што обично имате за доручак? Волим јести пржена јаја и сланину на тосту, а онда нешто каве. Волим јести пржена јаја и сланину на тосту, а онда нешто каве. Звучи сјајно. И дали то направите саме? Звучи сјајно. И дали то направите саме? Да, пробудим се у 6 да се истуширам, а затим кухам доручак. Да, пробудим се у 6 да се истуширам, а затим кухам доручак. А што једете ујутро? А што једете ујутро? Попием само шалицу каве, а затим једем доручак на позлу. Попием само шалицу каве, а затим једем доручак на позлу. Звучи скупо. Звучи скупо. Звучи скупо. Што обично имате за доручак? Што обично имате за доручак? Волим јести пржена јаја и сланину на тосту, а онда нешто каве. Волим јести пржена јаја и сланину на тосту, а онда нешто каве. Звучи сјајно. И дали то направите саме? Звучи сјајно. И дали то направите саме? Да, пробудим се у 6 да се истуширам, а затим кухам доручак. Да, пробудим се у 6 да се истуширам, а затим кухам доручак. А што једете ујутро? А што једете ујутро? Попием само шалицу каве, а затим једем доручак на позлу. Попием само шалицу каве, а затим једем доручак на позлу. Звучи скупо. Звучи скупо. Звучи скупо.